Poštovani prijatelji, braći i sestre, evo ovde smo se okupili danas da učinimo jedno dobro delo i da podelimo našem Novici Spasiću pomoć koja je sakupljena u Kanadi. Pokretač i organizator sakupljanja ove pomoći bilo je udruženje Srpske narodne odbrave, Centralna uprava Srpske narodne odbrave za Kanadu, koja je postirana u Hamiltonu, je na pikniku koji je pravljen povodom Vidovdana pokrenula tu akciju i oni su na tom pikniku sakupili 2100 dolara. Srpska bratska pomoć, najstarija srpska dobrotvorna organizacija u Kanadi, 62 godine ove godine je napunila, je uzela učešće pa je dodala još 400 dolara, tako da smo sakupili 2500 kanadskih dolara za porodicu Spasić. Naša namera je i jedne i druge organizacije da učinimo i nešto više, znači i za ostale borce sa Košara kojih ima poprilično. Evo ovako, ja bih rekao par reći. Ja bih se zahvalio braći iz Kanade na ovoj velikoj pomoći. Hvalimo srce, stvarno mnogo mi znači ovo. Zahvalio bih se komandantu Đurkoviću, herojima odbrane Košara. Naravno, Dverima, bez njih ovo ništa ne bi bilo kao što sada jeste, eto, pomažu mi i kuće u izgradnji i sve, nekako to dolazi na svoje mesto, ja bih se njima srce zahvalio svima. Nama je zaista velika čast što smo dobili mogućnost da budemo ovde sa vama danas. Mislim da je svaki sekund ovog divnog susreta zapravo strašno velika simbolika. Mi tu spominjemo naše heroje sa Košara, Srbe u rasejanju koji i pored svih svojih problema koje imaju ne zaboravljaju maticu koja im nije uvek uzvraćala u svako doba. Ja bih posebnu poruku i njima poslala. Verujem da ćemo se svi zajedno potruditi da oni znaju gde je taj novac koji su odvojili od svojih usta, da kažem, završio i da će i oni biti ponosni kao i mi danas. Ja sam na prethodnom događaju čula rečenicu koju je izgovorio Boško Obradović da kad god je Srbija bila poražena, nije poklekao narod, već su poklekli političari. E, ovo je jedan primer kako se narod organizuje sam i kako će uvek naći način da da primjer i političarima i ostalima kako možemo da pobedimo. A možemo sigurno. Hvala vam mnogo.